U našoj zemlji je u proteklih godinu dana povećana lična i imovinska sigurnost građana, ocenio je ministar unutrašnjih poslova Dragan Jočić. U izveštaju o radu MUP-a Srbije od 1. juna 2006. do 30. septembra 2007. godine, Jočić je naveo da su dobri rezultati postignuti u borbi protiv finansijskog kriminala, suzbijanja korupcije i sprečavanja trgovine narkoticima. On je ukazao i na značaj rada unutrašnje kontrole MUP-a. Većina okrivljenih pripadnika policije tereti se za zloupotrebu službenog položaja i falsifikovanja službenih isprava. Kada je reč o bezbednosti na jugu Srbije i na Kosovu i Metohiji, ministar je članovima Skupštinskog odbora za odbranu i bezbednost preneo da je u tom delu zemlje situacija stabilna, ali složena. Vozač automobila koji je eksplodirao u ulici Jelisavete Načić u Beogradu, Marko Filipović, umro je pošto mu je ukazana medicinska pomoć u urgentnom centru. Ministar policije Dragan Jočić kaže da se radi o sukobu kriminalaca, a u saopštenju na sajtu MUP-a navodi se da je izvršen pokušaj ubistva Filipovića. Jočić kaže da je Filipović pripadao grupi koja se na dočeku nove 2006. godine u hotelu Metropol sukobila sa crnogorsko-bosanskim klanom oko preuzimanja primata, ko će obezbeđivati diskoteke i splavove i da taj slučaj vodi ka razrešenju ubistva koje se dogodilo pre 2 noći. Uprava carina potvrdila je da su carinici na graničnom prelazu Gradina sa Bugarskom zaplenili 163,4 kg heroina. To je jedna od najvećih zaplena u prethodnih 10 godina u regionu. Droga je pronađena u kamionu turskih registarskih oznaka. Kamion je bio natovaren selidbenim stvarima koje su kao diplomatska pošiljka namenjene primaocima u Austriji, Francuskoj i Holandiji. U saopštenju se navodi da je nabavna cena droge procenjena na 2 miliona evra, a da bi na ilegalnom tržištu narkotika dostigla čak 5 miliona evra. Kako saznaje RTS u izvorima bliskim istrazi, u Okružnom sudu u Beogradu izveštaj FBI o pogibiji gardista u Kastani na Topčideru nije potvrdio nalaze ni jedne od komisija koje su se bavile tim slučajem. Međutim, izveštaj FBI još nije dostupan javnosti, jer se prevodi sa engleskog jezika. Pogibiju 2 vojnika istraživale su 2 komisije, nezavisna koja je tvrdila da su vojnici ubijeni i vojna komisija koja je stala na stanovište da su gardisti stradali u međusobnom sukobu. Okružni sud u Novom Sadu odbio je molbu osuđenog majora bivše JNA Emira Šišića za puštanje na uslovnu slobodu zbog protivljenja italijanskog ministarstva pravde. Naime, Ministarstvo pravde Srbije je prošlog oktobra dalo garancije italijanskim kolegama da Šišić neće biti pušten na slobodu, niti će dobiti smanjenje kazne zatvora od 12 godina, na koju je osuđen u Italiji zbog obaranja aviona Evropske zajednice 1992. godine u Hrvatskoj. Šišić ima pravo žalbe Vrhovnom sudu Srbije. Pola miliona ljudi napustilo je svoje domove u naletu požara koji već danima besne u Kaliforniji, a mnogi su bili prinuđeni da bukvalno pobegnu u planine. Plamena stihija za sada je uništila više od 1300 kuća, a još 68.000 je u neposrednoj opasnosti. Suvi vetrovi nekontrolisano šire požare, pa vatrogasci mogu jedino da spreče nastajanje novih žarišta. Pravo je čudo da su samo 2 osobe do sada izgubile život, dok je 40 osoba, uključujući i 12 vatrogasaca, povređeno u trodnevnim borbama sa vatrom na 17 istovremenih žarišta. U Srbiji u četvrtak umereno oblačno i malo toplije, temperatura od 6 do 17 stepeni. I u Beogradu posle vedrog i prohladnog jutra umereno oblačno, temperatura od 5 do 14 stepeni. Mekoća koja osvaja. Albus Novi Sad. Mekoća koja osvaja. Albus Novi Sad. Mekoća koja osvaja. Albus Novi. I nastavljamo našu redovnu rubriku 5 pitanja kod Šanka. Rade, jeste spremni? Jesam, kaži mi koji... Čep, dogovara, ne znam, ovaj. A to je... Ne, jeste.
Pazi stvarno. Sve smo složili. A koji koktel ti najviše voliš od ovih koktela? Ja volim, sad trenutno pijem sok od ananasa sa ledom. Bez Mislim ako treba alkohola. neki da ti napravim neki. Znate da pravite? Ne znam, ali Volim da pijem pine coladu. što šarenije to bolje. Pine colada, ona nije šarena, ali lepo. Ok, jel smo spremni? Prvo pitanje odmah. Ok, pitaću vas standardno pitanje, ali ne želim onaj diplomatski odgovor. Sa kojom pevačicom najlakše sarađujete? Najlakše? Da, Pa možda sa Ekstra Nenom. sa ekstranem. Zato što vrlo je profesionalna to što je dogovorila to spremi kod kuće i kad dođe na snimanje, ona je apsolutno spremna i to snimanje strašno kratko traje. Prosto ono, malte ne iz jednog tejka. Što bi se reklo, brzo i Da, efikasno. ja to snimim 2 puta, ajde za svaki slučaj, kao mnogo brzo prođe pa kratko. A ako me pitate s kim najteže, odnosno ne najteže, nego s kim je najuzbudljivije, ovako, Dobro. najburnije možda bi bila prava reč, radim, a s kim na kraju to ispadne dosta uspešno, to je Maja Džaklijevska. Sa njom je uvijek onako Dinamično. da, tu su dosta emotivne reakcije, čak izlaženje studija, ali smo tako nekako uigran tim da ja znam kad mogu da je pustim, ali znam kad ne. Ali ona to isto tako zna da nekako sve su to neke reakcije u toku snimanja koje su nekako možda mogu da kažem u funkciji da to što bolje izađe taj finalni proizvod. Tako da, eto, to su mi nekako dve krajnosti. Ekstra Nena i Maja Džaklijevska. Da. To su 2 pitanja. Da, to su 2 pitanja. To je pitanje i podpitanje. Dobro. Može. Slično je svrha. Drugo pitanje. Zašto današnji festivali više nemaju onakvu težinu kao što su imali Mesam, Beogradsko proleće, Splitski festival i tako dalje? Pa nemaju težinu, prvo, nemamo danas jeste vreme festivala, odnosno mnogo festivala ima i festivali su kao i onda mesto gde mladi ljudi mogu, koji su, mediji su usredsređeni, mislim, puno medija prati to i tako da mladi ljudi mogu prosto jednim pojavljivanjem sa jednim pojavljivanjem da ih vidi veliki broj publike. Ali nemamo takva imena, više nema pevači koji se pojavljuju na festivalama, uglavnom su mladi i željni afirmacije. Nema ti afirmisanih koji sad hoće dalje se dokazuju i da se izlože tom riziku ocenjivanja. Tako da nemamo tako ta velika imena. Drugo, naravno to sad ima puno medija, ima mnogo lakše se to, taj cilj ostvaruje da te vidi što više publike. Nekad je to bilo jedna televizija, vrlo prestižno i onda su svi imali želju da se i potrebu da se pojave na jednom festivalu. Znači imali smo festivale sa najvećim imenima koje su isto takmičala i koji su dokazivali koje tog momenta ili ko ima, ajde kažemo, ko tog momenta ima bolju pesmu. Nije bilo u pitanju ko je bolji pevač. Da, sad uglavnom sve mlađi. I drugo je isto više festivali nema živih orkestara, nema, znači sve je na matrici, što bi ja rekao, sve je plastika. Da. Ovako, nema tog žara, te uzbudljivosti i veliki orkestar i probe. Mislite da će se to vratiti nekada? Mislim da ne. Mislite da ne? Mislim da ne. Šteta. Pa evo, i Eurovizija je ukinula živi orkestar, znači znak da se sve to pomera na drugu stranu. Da. Granice se pomeraju, šta ćemo? Svedoci smo. Pomeraju se samo pitanje da li na jednu ili na drugu stranu. Da možemo da vratimo vreme, šta bismo sve mi uradili. Pa dobro, možda ne treba vraćati vreme. Nek ide sve svojim tokom. Ne treba vraćati vreme. Nekako mi se čini da smo postali kao kompjuteri, sve više radimo onako mehanički, kompjuterski, programirano sve, da sve to gubi na težini. Treba težiti da sve što radimo bude kvalitetno, sadržajno, ali ne treba težiti ta želja da se kao vrate neka vremena. Mislim da to prvo nije izvodljivo, drugo nije ni uputno. Pa dobro, šta ćemo. Treće pitanje. Na koju svoju pesmu ste najponosniji?
I ovdje to teško pitanje. A jeste teško pitanje. Što? Pa kako najponosniji? Mislim, ja sam lično najponosniji... Na svaku? Dobro, ima tu oscilacija. Ne može to... Stvar je sa koje strane gledate šta u nekoj pesmi, mislim, šta je dobro, šta nije, kako je... A recimo, ponosan sam i kako ona prođe kod publike, sad neki moji pesme koje su ostavile neki dublji trag, ne mora da znači da su bolje od nekih drugih koje su tako manje prošle zapažene ili nisu imale taj tretman. Ali ono intimno kod mene, najponosniji sam sa pesmama koje uradim na gotov tekst. Pesme mogu da se rade i na tekst, pa da se napravi melodija, ili da se već napravi melodija pa da se na nju dodaje tekst. Dva su načina. Ali kad dobijem gotov tekst i od nje, sa tim tekstom napravim jednu suvislu melodiju koja ima ambicije da bude hit, čak i postane hit. Znači, dobijem već zadatak, već sam određen i metrom, i dužinom, i sadržajem, atmosferom, kad sam već dobio... I kad od toga uspijem da napravim dobru pesmu koja se peva, gde se ne primećuje da je to nekako, da je to bilo zadatak, nego da je to sve lepo se složilo, sa tim sam najponosniji. Ima takvih pesama. Ima, naravno. 4. pitanje. Na šta vas asocira jesen? Na žute dunje. Na žute dunje? Da. Dobro. 5. pitanje. Šta nikada ne biste oprostili? Pa ne volim neiskrenost, ne volim laž, ne volim tako neko ponašanje. Eto, to ne bih oprostio. To prosto ne opraštam, ne razumem. Da. Takva neka ponašanja. Hvala vam na ovim odgovorima. Hajde mi da se smestimo i da se dođe Ivan sa Jelenom. Tako je. Stižemo i mi. I sad čuo sve što smo pričali. 5 pitanja. Da svu sreću, mikrofoni su nam bili isključeni. Da. I što kažeš, znači tako? Ajde, dobro, znači nastaviti. Da, to je pa više za neku drugu novinu nego za ovako javno. Pitanje je... Dobro še malo sto ovdje. Od koga možeš? Od koga si dobila motor Harley Davidson? I šta je bilo sa njim? Aha. To je bilo u Australiji. Ja sam imala tamo divne prijatelje, pre svega moju rodbinu koja živi tamo. A zatim je jedan krug ljudi koji mene obožavao. Oni su iz Brisbanea. Inače, jedna familija koja je tamo prilično onako dobrostojeća, ali koja i organizuje sve te naše nastupe, naših ljudi tamo koji dolaze i žive i rade, i ovih nas, estradnih umetnika. Tako da sam imala tu priču da jednostavno, evo sad malo se pomerim pošto mi ovdje nešto čekaj. Prosula sam koktel. Aha, lepiš se, dobro. Da, ja rekao da se ne okliznem, da. Da su mi ljudi jednostavno poklonili, kao dali mi da vozim motor. Ja inače ne praktikujem, to sam ranije radila, pa su mi moji branili da vozim i onda sam prešla na auto, onda je kao sigurnije. Međutim, motor je sjajne stvari i potpuno pogrešne mišljenje imamo inače ljudima koji voze motor, odnosno konkretno o bajkerima, ne ovim što voze bez kaciga, nego ovi baš koji se bave time konkretno. Tako da sam ja, eto, dobila, slikala sam se pored tog njihovog motora i onda su mi rekli da mogu da ga ponesem za naravno, mislim, to je mnogo velika priča, pa onda ima tu na autoputu jedna pumpa koja inače ima jedan stari Harley Davidson u izlogu i onda sam ja rekla da se slikam sad pored njega da ispadne da sam ga kao donela u Srbiji. I tako to stoji u Brisbaneu i čeka me, naravno, kad dođem. Tamo sam vozila i tog Jagora nekog i šta znam, lep je osjećaj sesti u Jagora, mislim, nije ono baš, ali za naše ovde uslove su to neprihvatljiva, nažalost, auta i to sam vozila levom stranom, što je interesantno. Sreće, taj Jagor je bio automatik, ali sam vozila neke džipove tamo koji su manual. Taj motor si dobila dok si bila na turneju u Australiji, tako? Turneju, pre 2 godine, 2,5 godine u stvari sam bila sa mojim divnim kolegama iz sadašnje predstave Kursadžije, odnosno tadašnje policijske stanice i tu je bio i Era Ojdenić koji inače evo sad i na vašoj televiziji ima svoj show program i puno ga pozdravljam. Mnogo pevača koji su još, Mirko Kodić, bila je tu i Goca Božinovska i Sanja Maletić, jedna ekipa, Dara Bubamara, čiju ću ja sad kasnije pesmu
pesmu nešto uživo otpevati puno. Ona je pevala, praktično sam ja zakupila separe na rođendanu mom, a Dara je pevala u diskoteci i to veče nezabrano. Ima snimljeno na moje kameri, mislim, to baš i nije sve za javnost, ali dobro. Ali ovo nije jedini poklon koji si dobila na turneji. Prošle godine ili pre dve se spominjao i neki skupoceni poklon od jednog Crnogorca na koncertu u Podgorici. Kako